sam Natalija Aleksić, imam 9 godine. I zašto si se ti odlučila ovde za školicu plesa? Pa, mnogo volim da igram i da pevam, pa sam se upisala i na gimnastiku i na ples. I će prevagnuti ples ili gimnastika? Pa, ma da su slični. Dobro, ples. Ja zovem Antonija Anja Milošević, imam 9,5 godina. Upisala sam se na ples zato što volim da plešem i vidim da je to mnogo dobar sport i podstiče me da se zabavljam i da uživam u tom sportu. Da li sad prvi put u okviru Božićne škole dolaziš da. Ovde na školu da, plesa? Prvi dobro. Put. Pretpostavljam da ćeš razmisliti o tome da možda i nastaviš da se baviš plesom. Da, nastavit ću sigurno. Olga Sedanović, imam 10,5 godina. Idem u školu Vuk Karadžić i pošto mnogo volim da igram sa svojim sestrom, pa sam htela neki drugi ples da probam i opredelila sam se za hip-hop. I mnogo mi se sviđa ovde i baš lepo učim.